Ćao drugari, ovo je moje tutorial za guženje krave. Prva stvar koja vam treba, sisa od krave. Znači, adekvatno bi bilo kad bi imali pravu sisu od krave, ali ja nemam pravu sisu od krave. Ja imam ovu rukavicu koju sam naduvala. Dakle, stavite sisu od krave između vaše dve sise. Onda polako krenite da muzete. Znači, muzete. Samo ga stiskate i kad bi imali pravu sisu krave, naravno mleko bi izlazilo. Ali, pošto ja nemam pravu sisu krave, onda mleko ne može da izađe. Tako da hvala svima. Subscribe-ujte se na moj kanal i lajkujte. Ćao! Kao wow! Ova sisa od krave je baš realistična i jako nije Ova sisa od krave je baš realistična. Tako, Andrej? Što? Tako je. E, koliko košta ona krema? 170 dinara. 170. Sam ti ja dala? Ti si dala 240. 240. A da, evo sam uzela kravu i odmah sam dobila kafu i 50 dinara. Kupite odmah. TV Shop vam predstavlja. To je sve odmah. Ja volim kravlje sise.